Znate šta je ovde suština? Ajde da budemo otvoreni. 20 godina se ovde vodi kampanja protiv rađanja deca u Srbiji. I to je deo globalne agende. I zato se potencira i akušersko nasilje, i loše stanje u porodilištima, i loša hrana, i zato se na tome uporno insistira. Ma nemojte. Bilo bi nesavesno sa moje strane, možda neodgovorno, ali u svakom slučaju nekorektno, da se ne oglasim. Šta ti? I koja se pretvorila u javni linč i lični obračun i sa mnom kao ženom i kao ministarkom u vladi Republike Srbije. Ču se u tepa, mu tebe, bate, pa šta da plekuješ? Mi smo juče na vladi razgovarali, tu je Zlatibor, i ona se javila za reč i naravno stavila, ko mogu kažem, svoj mandat na raspolaganje. Svu svoju pažnju, trud, ljubav i energiju neću ulagati u to da demantujem pogrešno interpretirane citate, zlonamerno tumačene izjave, niti podrugljive komentare koji imaju za cilj da bace senku na sve ono što vlada Republike Srbije čini izmenama ovog zakona i podizanjem roditeljskog dodatka. Mala je gluplja nego što sam mislio. Brinem se za njega.